Šta si našla to, Marta? A? Našla je svoj stari štap. Ana i Elza. Dok se mi igramo, teta dobiva kolače. Ajde, slušamo vas. Ajde. Ajde neku pjesmu. Kako ne znaš? Molim. Šta radiš, Marta? Šta radiš? Ne, mislim otvorena. Frizuru, jel te čupa? Ovako iđe, ali ima... Nije, hoćeš se šminkat? Ne. Hoćeš? Ajme, što ćeš biti lijepa, Micko. A? Da te vidim. A nemoj se okrčat. Ja ću te. O, što si tako ozbiljna. A? Kad se radi frizura, mora se biti ozbiljan, jel? Ne. Ne baš. Ne vidimo tetu. Si spremna? Da te vidimo, Micko. Ajde, okreni sad, imamo frizuru. Ajme, što je slatko. Joj, puna si šljokica. A, jesi sretna? Koliko ova teta ima ovdje šminke? A? Koliko bi se ti ovdje zabavljala? Ima i ovdje ovim ladicama, sve puno šminke. A, ja ću ti staviti, može? Kako nam je teta lijepa. A ti lijepa teta? Stavili smo klupu za slikavanje. Iza nam je ova lijepa pozadina. Baš je lijepo. Eno, mlade radi zadnje. Imamo stol. Mine, a? Aj ti dođi ovdje, dođi će vruće liplo pa da u objektiv. Može. I stroj. Ko te je pozvao? Ha? Ne znam. Ne znaš? Mine. Ćao. Pogledajte šta smo kupili. Lavanda. Like. Imali smo malo nezgodu. Morali smo uzeti malo veći pištolj. I evo ga. Napravili smo... Jesi vidjela, Marta, šta smo napravili? Ha? Ono što smo pisali, dođi. Zagreb je gore, Marta. Kako ti zagreb stavi, pa na čeće i imam. Možeš li? Ajde, Marta. Nosi. Lijepo nosi. Digni malo tako. Bravo. To ide ovdje polako. Tu ide na ovaj čošak, vidiš tu. Stavljaj. Bravo. Da vam pokažemo. O. Marta. Si umorna. Ajde, diš se, pokaži ekipi kako će se tu ljudi slikavati na ovoj klupici. Ajde, gas. Ajde. Sjedi. Sjedi. A iza ćeš. Pa ne vidim te, dođi tu. Ne vidim te. Teti smo pripremili jedno malo iznenađenje. Idemo, da vam joj pokazati, daj rukicu. Jesi uzbuđena? Da. Ajmo.
Tadam, tadam! Hoću, hoću! Snima! Nemaš ono, ona. Ajme, meni! Predobro! Je li dobro? Ajme, meni svaka čast. Evo, sto da drugo ti kaže. Isuse. Jesi zadovoljna? Joj, i previ zadovoljna. Vam pokažemo cvjetove. Marta! Šta je ovo počelo? Ha? Je li ovo tetino vjenčanje krenulo? Da te vidim, ljubavi. Kud bižiš? No da vidim kako se sa... Ajde, polako, polako, nemojte brzo ni stepenice. Ajde, mama će ti obući drugu u haljinu pa ćete prisući poslije. Ćao, cure! Evo Ivice je tu. Ćemo Ivicu isto pustiti da izađe. Nada, kako se ti osjećaš? Ništa. Evo ga, sad čekamo. Na doženju. Ćao ekipa! Ma nećemo je dat, šta ti je bolan? Nismo mi nju 30 godina džabe gojili. Ajde bolan. Platio je vozački, platio je faks i sada je damo. Ma nismo ludi. Omar je vidiš ko se ženi. Pogledajte nju. Evo ih, Marta, dođi. Evo ih. Pazi mate. Idu svatovi! Evo ih! Ajme, meni, Marija moja! A ti majke, vidi ekipe! Nemoj izlaz tu! Nemoj da vidi, to danas ne sveću. Šta je? Evo svatova! Idu! Mašite im! Era Ije! Ija! Evo Ije, evo Ije. Evo mladoženje. Neće becara, ona oce gospodina puni džepo. Jeste li spremne, cure? Aj, dobro. Jeste vas dvoje spremeni? Da. Jeste? Sad izlazimo, pripremite. Ne, kad ma, e. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem. Marija, jesi uzbuđena? Ha? Šta da ti kažem? Da ti vidimo buket. Opa. Rekla sam ga Matej dati. A mlade ni nama. Ajde muči. Nade, kako se ti osjećaš povodom udaje svoje kćeri? Dobro je li? Da vidimo prstenja. Šta ste se dogovorili? Nosite li prstenja? Ha? Odmora jedi ja. Opa! Čekaj. Marta, ovdje moraš stajati. Kad ti nosiš prstenja? A Jakov neće. Daj da snimim tebe i tet. Marta, si spremna? Spremna, jesam. Thank you.
Ajde skroz do kraja.